Dobro jutro, dobrodošli u još jednu epizodu Borza Fishinga. Danas pecamo Tostolobika, naše standardno mesto, zaliv Dunava. Lokaciju smo rekli da ne odemo, na naše tehnoplankton tablete. I ovog puta koristimo sve tri vrste, tako da ponao sam neki miks, ne znam, par kesica vanile, par kesica cimeta, par kesica belog luka, tako da zabacujem tri štapa. Izmešano svuda, negde po jedne, negde po jedne i po, pa negde po jedne, negde po jedne i po. Na jedno mesto sam čak uspio i dve da stavim, to duža mi je žica. Tako da zabacujemo, gledamo se odatle i da vidimo šta će da se desi. Ostanite uz nas. Ljudi, dešavanja su sledeća. Stavio sam dubinu, tu stvari, evo koliko će da bude dubina. Bude nekih 60 cm. Veći plovak, stavio sam kameru i stavio sam tabletu bez udice. Da vidimo šta će da se desi kad zabacim, to jest da vidimo malo kako bikovi jedu te tablete. Nešto ih danas nema, ali ne veze, mi ćemo da zabacimo pa ćemo da vidimo šta će da se desi. I plovak, tako da zabacit ću na onu desnu stranu da vidim šta se dešava. I uz malo sreće snimamo nekog bika. Nisam stavio udice da mi se ne bi otkinulo ovo, nešto mi se ne gubi kamer. Kamera je u vodi, a mi kuvamo kafu. Mi da vam kažem, ovo je debelo nešto, lep debel širok. Thank you.
Dobili smo jednog. Otkačio se sve. A nije krenuo, evo. Tu je. Priznam, su fino jaki. Pa da, lepo vuku, lepo. Kažem da lepo vuku zato što su nekako debeli, baš su debeli. Sam ne vidim da li imam sa čim da ih izmeri. Zašto je jakče vuku? Zato što su tu oko 5 kila. Zato je vuku jače. Pa mi deluje mi, deluje mi tu tipa da su 3,5. O, dobro. Kantar kaže 5, premerit ćemo ga kući. Boga mi se kada ga pogledam onako, jeste malo veći. Ovdje smo stavili 3 poluke sad, ne da se umrsiš. Pa što puca, brate, tako se jebem u mati. Ljudi, onaj plovak što mi se otkinao malo pre stojao je baš dugo vremena. I sad je nestao, tako da očigledno je puklo možda i olovo negde grebe na ilu. Očigledno je puklo gore iznad stopera. I
Sad se vozi tu. Sad nije ni isplivo čak. Da. Vidio sam ga nešto isplivo i to je to. Tako da tu je negde. Roni. Možda ga nađemo kad budemo krenuli kući. Ljudi, kafa. Već u nekim snimcima mi se desilo da pri kontri pukne ili malo povuče mi da mi pukne najlon. Pretpostavljam da zato što je stariji, nisam ga okrenuo ni jedne godine. Mislim da je ovo treća sezona da pecam na njega. 0.33 je ga Makacu G-Line. Ali ima i on svoju neku izdržljivost, tako da dosta dugo je tu, dosta se tegli. Dosta smo vukli na rudniku kroz onu travu i ono, tako da moj savjet je da ako ste u mogućnosti promenite svaki dan najlon ili ti monofil na mašinici, ili bar da okrenete stranu, da kažemo da jedan kalem najlona, jedan koturna na mašini možda koristite dva puta. Tako da, ono, verovatno neću promeniti do kraja sezone, tako da imat ćemo još neko kidanje i to otkačinjenje i grevata, ali početkom sledeće sezone kupit ću opet onih 1000 metara pa ću da promenim sve tri mašinice. Trenutno skorije imam dva komada u... Evo su ovde vise. Vaga kaže 5 kila komad. Realno meni deluju nešto kao 3,5, ajde, možda, ne znam nije, nekako mi deluju su isti. Izmerit ću kući ponovo na drugu vagu. Ako da nastavljamo sa kafom, ima nekih 10 sati, baš retko udaraju. Nema ih ni na sonaru, prošao sam tamo onaj deo dubine. Ali kad udare krupni. Ovo nije loša, ovo je onako za odmor, za dušu, je super. Tako da prijatni vama kafa i čekamo još nekoga. Da, normalno vezujem drugi. Zabacio sam opet na isto mesto pa da vidimo što će da se desi. Mada čini mi se malo bliže zabacio. Ovaj, Srećko se izvrnuo skroz naopako, tako da pretpostavljam da se tableta istrošila skroz. I zato ne stoji pravo, nego je polego. Vadim Srećka, zabacujemo opet i šta znam, još neki sat vremena i to je to. Vidi, evo ovako, došli smo do kraja današnjeg pecanja. Počelo sunce ovako da vidio, počeo sam se znojim. 12 sati je, dve ribe, tri su otišle, jednu mi je pukla na kontri. Ne, dva su mi pukla na kontri skroz, ceo sistem sam izgubio i jedan sam imao promašaj. To je to sve što je bilo za danas. Došao sam ovde oko, boga mi bilo je oko 6 i nešto. Znači za 6 sati pecanja imao sam samo 5 udaraca na sat vremena, faktički po udarac. Tako da nije nešto kao da su izašli bikovi malo odavde. Ovde i slabije ima, ali nije da se ne javlja. Znači javi se još po neki, što je okej. I krupni su komadi, sad ćemo da pokažem. Pa jesu, debli su. Deblji su malo nego što su bili. Da. Sad kad ih stavim dole vidi se da su deblji. Možda i dosta. Tako da moguće da ima 5 kila komad. Dosta za danas, doći ću opet za koji dan, ne vidim što se dešava. Ako nastaje voda, ako ostane voda ovako ko što je zadnjih 10 dana, idemo da probamo malo na Dunav, Babušku i Deveriku. Trebalo bi da se javlja nešto po ovom vodoste. Tako da sljedeći video će vjerojatno biti malo Babuška i Deverika. Pa ako se desi neki bikova, idemo opet na bikove. Veliki pozdrav Bistru i ćao!